Dakle, ovako, stanje na putevima je, održavamo znači sve puteve i u gradu i u selima od juče i danas su čak i najudaljenija sela očišćena, može da se stigne do njih. Da li se to misli i na visočka sela, tipa Kostuša, Dojkinci i tako? Ne, bio nam je problem Sinja glava i selo Planinica i od jutros je Pokrivštica, sutra nam ostaje i Cerev del da se očisti. To je to. Uglavnom je znači na svim putnim pravcima se redovno čisti i saobraćaj se redovno. A kakva vam je koordinacija? Pretpostavljam da vas neko iz mesnih zajednica zove, možda neki meštani sela? Naravno da zovu, ali ljudi malo i preteruju, očekuju da i za malo snega negde odemo. Mi stvarno imamo mehanizacije, ali ne može sve odjedno. Mora da budu malo strpljivi i građani i ljudi u selima. Sve ćemo da očistimo, trudimo se, ekipe nam rade 24 sata dnevno, svi su na terenu.